Pozdrav svima, danas ću pokazati DIY za privezak za ključeve. Nadam se da će vam se svidjeti, uživajte. Za ovaj privezak treba će vam Daj, uči! 2000 years later. Malo čvrstite zoli trakom ovaj konac da ne bi baš, mislim, ovaj deo da ste zavezali na taj deo, mislim, ok, sam, ne znam što sam uliku zoli traku uzela, znači, treba, znači, ovdje na neko mesto izaberite, gde vam odgovara da ne bi vam, ono, privezak išao tamo vamo, mislim, na kružiću, ne mislim ovako, ok, znači, ovako zalepite, ok, znači, sada ovo sečemo ovdje. Dobro. Ups. Ok, kad ste malo očisnuli tu konac da ne bi baš ono sada znači evo ga i da sad ćemo malo da ukrasimo ovo tako da. I to lepite na kuglice. I kada ste zalepili oči na svaku kuglicu, pustite malo da se osuši. I ovako dobijete. I možete da ga okačite za ključ. I to bi bilo to, ljudi. Ako se želite, like.